Sve 4 kampanje su imale praktično različito trajanje. Prva je trajala mjesec dana po nekom, da kažem, proseku. Posljednja je trajala zato što je bilo već ušlo u leto, pa smo skratili na 16 dana. Pre nego što smo ušli u kampanju, mi smo već imale određeni broj sredstava. Odnosno, nama je ova kampanja poslužila za to da prikupimo poslednji deo sredstava koji nam je potreban za održavanje projekta. I baš zbog toga je cijela ta kampanja, barem nama, delovala nekako prebrzo. Ona je trajala samo 16 dana. Međutim, sve materijale smo jako lako skupile jer je to bio drugi put da organizujemo projekat i onda smo imale i fotografije i opise i iskustva učesnica sa prošlogodišnjeg projekta. Tako da je to nama bila velika prednost. Kampanja je trajala od maja do juna. Zvanična, da kažem, ta online najvidljivija kampanja je trajala mjesec dana, možda 45 dana zapravo, preko crowdfundinga. Međutim, mi smo imali neki uvod u kampanju blag i pre toga gde smo ljudima najavili šta će se dešavati, gde smo ranije malo napravili kutiju za donacije i postavili je u Gnezdu. Kampanja je trajala 30 dana. Cilj nam je bio da testiramo tržište, znači cilj nam je bio nekih $10.000. Kampanju sa Drumudom smo odlučili da vodimo mjesec dana i to je neki period koji je bio optimalan, ni predug ni prekratak. Tu ne postoje nikakva pravila. Mi smo to pratile i sad dešava se da neko uplati 1000 dinara, jer toliko ima u tom trenutku, pa onda neko uplati 100 evra, pa neko uplati 50, pa neko uplati 500 dinara i svako vajda koliko je u njegovoj ili njenoj moći donira za ostvarenje projekta, tako da je to kod nas barem bilo dosta i intenzivno i nekako nepredvidivo. Čekali smo bukvalno svaki ping na telefonu da čujemo kada je bila uplata novih sredstava. Kogod pingne, ako se zove, bude baš veselo i onda poruka, ne. Novac je pristizao neravnomerno, nekad potpuno neočekivano, čak i od nekih anonimnih pojedinaca koje mi i danas ne znamo ko su te osobe, a podržale su nas nekim i većim novčanim iznosima. Početak je bio onako malo sporiji, međutim mi smo se uvek trudili da je nekako držimo aktivnom i razne načine na koje su ljudi mogli da dođu baš u Gnezdo i da putem karte koju kupe ili kutije za donacije da nas podrže. Mogu da kažem da postoji jedna zavisnost. Ujutru čim se probudim, prvo palim kompjuter i gledam dokle je došlo u toku noći. Tako da je atmosfera u kući bila pozitivna. Radovali smo se svakom novom bekeru koji je finansirao naš projekat, ali treba biti realan. Beker ipak na kraju prepoznaju ko je najkvalitetniji od tih naših projekata koje smo imali. Pred početak kampanje, tog 13.11. mi smo već imali prikupljenih nekih 25% sredstava koje smo i zacrtali kao konačni cilj. To je bilo veoma važno, tako da ti koji su to dali su znali da prvog dana moraju da uplate kako bi kampanja izgledala kao uspešno na početku. I čini mi se da je to dalo zamajac. Mi smo često ustajali u 3-4 ujutru da pored svih ostalih stvari koje radimo u toku radnog dana odgovorimo na upite preko društvenih mreža, da održavamo redovne kontakte, da na svako pitanje odgovorimo i da pripremamo redovne objave na društvenim mrežama kako bismo neki momentum održavali. Imali smo planirane offline događaje, zajednica koju smo kreirali od građana, da kažem običnih građana, preko medija, preduzeća je bila ključna definitivno.